lep je povod večeras koji smo se okupili u gradiću Pejton, to je da na neki način proslavimo činjenicu da će gradić Pejton biti sačuvan i da će gradić Pejton biti obnovljen i da će predstavljati Vračaru ono što je uvek predstavljao. Naime, kao što vam je poznato, pre nekoliko meseci ja sam se sastao u Skupštini grada sa predstavnicima ljudi zakupaca iz gradića Pejton. Tada smo definisali koje sve mere treba da preduzmemo kako bi ovo mesto bilo obnovljeno i sačuvano. Mi smo, pošto je vlasnik ovih objekata je grad Beograd, mi smo već ušli u proces rešavanja imovinsko-pravnih odnosa. U gradu je u toku izrada plana detaljne regulacije koji treba urbanistički da reši ovaj prostor, da se jednom za uvek ovde predvidi ova namena koja sad postoji, znači da to bude zanatski centar, znači za ovakvu vrstu delatnosti, jer po sadašnjim planovima ovo je ledina i ovde naprosto ne postoji mogućnost da se obavlja ovakva delatnost. Potom ćemo, kada to budemo završili, ja se nadam da će to biti gotovo do proleća sledeće godine, krenuti u rekonstrukciju samog gradića Pejton. On će biti rekonstruisan potpuno i bit će obnovljen onako prema prvobitnim planovima kako je izgledao kad je napravljen. I kada to budemo završili, tada ćemo ovde napraviti od gradića Pejton jednu umetničku koloniju, znači sa starim zanatima, sa ljudima koji će raditi nešto na Vračaru, što može da, kako da kažem, što će predstavljati neki duh Vračara. Ja verujem da će to biti nov život gradića Pejton i da smo na ovaj način jednom za uvek rešili tu dilemu šta će biti ovde. Znači, već, ja mislim, ne znam koliko, 7 ili 8 godina, skoro 10 godina traje borba ovih ljudi i čuburaca i vračaraca sačuva gradić Pejton. Grad jeste u nekom trenutku pre 7-8 godina odustao od namere da sruši gradić Pejton, ali nikad niko nije rešio trajno problem. U narednih godinu i po do 2 godine ovaj problem će biti rešen trajno i ovo će zaista biti mesto koje će ovde ostati trajno i ono će biti sačuvano i obnovljeno. Jer ovaj gradić Pejton, kako ga sada vidimo, nije potpuno u skladu sa onim što je bio nekada, a ako takvim hoćemo da ga vratimo. Tako da se ja zahvaljujem prvo predsedniku opštine, gospodinu Nedeljkoviću, koji uporno insistira na tome da mi ovo rešimo. Zahvaljujem se ljudima koji su ovde, koji su naravno uporni, koji žele ovo da se reši. Ja mislim da ovo je lep primer kako mogu zajedno da rade građani, opština i grad da reše jedan problem.